sa kanala Sve o svemu i kao što ste vidjeli po naslovu videa dobio sam prijavu za klipove. Da, ljudi, jeste, mi smo stigli, trenutno imamo više od 50 subscribera, ja sam zaista ponosan na to, svaka vam čast zaista i hvala vam svima koji me pratite, ali ja ne znam, zaista dobio sam prijavu za copyright, to jest prijavu za kanal, za klipove u fazonu na ona dva klipa Životna priča Bejla i Neymara. I ja ti tako juče gledam kanale razne onako nekih drugih i odem na svoj i pogledam bez veze malo šta se radi po prethodnim videima, da vidim kako napreduju i to. Kad vidim, stoji mi kao prijava da je valjda u toku proces, da me prijavio kanal valjda La Liga Santander, nisam siguran. I brate, ja u fazonu osjećao sam se sjeban, iskreno, kažem, rekao što me prijavljuju, da dobijem copyright, na 50 subscribera fazon, gde to vodi. I ja dođem i pogledam, mislim, zaista ja sam upotrebio tu snimke, isečke iz nekih klipova drugih, ali je to ispalo da je to tako izgleda ispod cijel klip. I sad, dobro, ja priznajem grešku, jeste, koristili smo tuđi materijal, to je svakako tačno, jer jednostavno one klipove, one isečke su pravili milione njih, ali je samo jedan pravi, ali mi nikako neće biti jasno oni kanali što se bave time kako oni ne dobiju copyright, ali nema veze. I brate, šta ja uradim, pošto vidim da me još YouTube nije obavestio da sam dobio copyright strike, i rekao, brate, ajde da probamo, rekao, obrisat ću ta dva klipa, eto čisto da znate. I ja sam to sklonio sa YouTube-a, znači i priču o Garethu Bale-u i priču o Neymaru, znači sklonio sam oba ta klipa, tako da ćemo sad raditi životne priče u fazom slikama, znači slike i ja ću da pričam, znači nema klipova. I ako slučajno dođe ovaj klip do ljudi koji su me prijavili, ja se izvinjavam zaista na tome i neću se ponoviti. Ako nije problem da mi se ne lupi copyright, bio bih vam mnogo zahvalan. Tako da, ne znam ljudi šta da vam kažem, mi nastavljamo kao i pre, samo što eto, znači životna priča će da bude, znači idu dva klipa pa životna priča, pa opet dva klipa pa životna priča i tako znači. Tako da, to bi bilo to, još jednom se izvinjavam i kanalu koji me je prijavio na tome što sam uradio, a i celoj zajednici YouTube-u. Dakle, ako može da mi se ne udari copyright, ja se izvinjavam, ako ne, onda dobro udarite, ne znam šta da kažem. Tako da, to bi bilo to, a mi se vidimo u nekom sledećem klipu. Pozdrav!